mene pozdravljaš. Nisam vas ja psovao. Dobro, neću da se nisam vas psovao nikad. Nisam vas nikad psovao. Šta si još inač rekao? Dobro, u redu, ja sam samo prišao da vas pozdravim, nam poželim se najbolje u novoj godini i... Samo te molim, nemoj više gledati da pozdraviš. To te molim. U redu, ja nemam problema nikakvih. Završi ja mi se, završi. Ja najbolje i tako, eto, toliko. I ona tebi neka misli, samo završite i taj. Vjerujem, okej, okay, u redu, hvala lijepo. Nemoj živiti, majda tvoja, nemoš vam. Ali ti veruješ da koliko me prate iz njega ovog kraja. Niko ništa lepo nije rekao, živi ti. Niko ništa lepo još nije rekao za njega. Nemoj živiti, ja ako mi si živu da me zatekneš, ne mogu više u televizor da pogledam. Dobro, majka, to je normalno, zatvorim prostor, nemaš gde da se osplavi. Nemoj ljubiti tvoja majka, nemoj živiti ja. Samo ih ga briši. Nemoj, nije vrijedan to. Ne znam, čula sam da imam mladu. Ne lupe glupo. Tako se čuo. Tek ti da ti prava sranja. Ma znamo da ima ispletka ali svega. Ali živ, ja nemoj da zapadaš na njihove provokacije. Neću, pa znaš šta je stiglo meni za slavu? Poklon za Anu i njega. Vidjela majka sve. Ma, važi to meni da se prave spletke, da zbog moje reakcije su dobili poklon. Slušaj, to je sve. Pa znam, to su zbog moje reakcije dobili da poklon. Da se biješ neki mnogo tih honorar uzimaju. Znam. Džabe se diš ovdje ako misliš tako. Znam, hoću da imam reklame napolju, sve ću da radim. Dobro, sine, ali nemoj živi, ja, dobro, i on se sikira tako kad te vidi kako ne treba. Dobro, ali ti znaš da je normalno da... Boga te puno pozdravio, ne znam sad... Poslao mi je nešto. Sad ti poslao čokoladu. A ne znači da nam unose poklone, valjda. Bili cipele, ti majka poslao. A nisko mi nije poslao, ni klipse, ni rep. Anđelik, šta je s Anđelom i Nađom? Nabrale, bre, ponašanje. Psovke, one, ono ružno, živi ti. Pa šta da radim, ovdje ne... Iz afekta. Svađaj se, to je reality, ali nemoj živiti ja da se biješ nikim, nemoj više s njim, molim te. Mnogo te ne vole zbog njega. Mnogo. Mnogo te ne vole zbog njega. A podršku imaš preveliku. Preveliku podršku imaš. Znaš koliko imaš hiljade i hiljade pratioca. Reklame, ponude, strašno. Znači, super je sve, stvarno, hvala Bogu, sve je zdravo, pravo, deda Pera umro. Ja sam vam nova godina. Tebe, kad gledamo kako ne treba, mi smo mnogo nervozni i besni. Dobro. Molite, majka. Dobro. Znači, molite, majka. Samo ponašanje, svađaj se. Ali nemoj da... Znači, kao... da mi lijepo sve pošaljete ukrasne torte. Panovi, oni već počeli čoveče da spremaju. Ti ne znaš šta ti prave. Živi ti. Oni ti već spremaju, znaš šta, pokloni. Kao da kući hoćete da mi slavite tako i naravno. Naravno. Ne, neću. Znači, kad sati se, majke tvoje, dobro, nemoj s njim i nemoj da se biješ neki. Nemoj neću. Da ti uzimaju u honorari. Ajde. Za rođendan se ne sekiraju, znači sve ti organizujemo ono, ajde ljubite, majka. Ajde. Budi mi dobra. Ajde. Budi dobro i večeras, lijepo da se provedeš, hoću, da igraš. Hoću, znam, hoću. Devojka si, nisi ajde, baba. Ajde. Smršala si mnogo. Znam, ajde. Šta, uf, nemoj Marsi skupci, uf. Šta je bilo? Šta je bilo, Micka? Ništa. Podržavaj nas da vidim mnogo. Ogromnu podršku imam. Četka, niko nije za njega, nego je gledice i moja podrška. I niko kaže ne voli to uopšte, napolju se sve vidi. Nemoj to da radiš, on izušao da se pozdravi. Ona mu je rekla ovako, želi je sve najbolje, kao sinoć psuješ nju, psuješ meni, sad prilaziš da mi prođeš šok. Da je ona mu krenula, rekla kao pozvano, imaš podršku nove porodice.